Dobar dan, dragi prijatelji i ljubitelji književnosti. Današnji segment 3 minuta za književnost posvetit ćemo britanskoj autorki Agati Christie i čitamo odlomak iz njenog romana Treća devojka. Tog popodneva u 4:15 Poirot je sedeo u salonu gospođe Oliver i sa uživanjem pijuckao iz velike šolje belu kafu sa puno šlaga, koju je domaćica upravo donela na stočić pored njega. Dodala je tanjirić pun kolača. A sada, rekla je gospođa Oliver, kada je njen gost konačno šolju spustio na tacnu i zavalio se uzdišući od zadovoljstva i brišući ostatke šlaga sa brkova, o čemu je zapravo reč. To mogu jednostavno da vam kažem. Jutros je neka devojka došla da me vidi. Smatrao sam da je trebalo da se najavi. Svako ima svoju rutinu, razumete? Poručila je da želi s mesta da me vidi, jer misli da je možda počinila ubistvo. Čudno je da se kaže nešto takvo, zar ne zna? Baš tako, pa sam Đorđu poručio da je uvede. Stajala je tamo. Odbila je da sedne. Samo je stajala i zurila u mene. Delovala je kao da joj duh nije sasvim prisutan. Pokušao sam da je osokolim, onda je iznenada rekla da se predomislila. Rekla je da ne želi da bude nepristojna, ali da, šta mislite, da sam preterano star. Gospođa Oliver je požurila da kaže nešto utešno. Pa devojke su takve. Za svakog posle 35. misle da je napola mrtav. Nemaju osjećaja te devojke. Toliko vam je sigurno jasno. To me uvredilo, rekao je Hercule Poirot. Pa ja se zbog toga ne bih brinula da sam na vašem mestu. Sigurno da je bilo nepristojno da kaže nešto tako. To nije važno i nije reč samo o mojim osjećanjima. Zabrinut sam. Da, zabrinut. Skroz bih zaboravila na to da sam na vašem mestu, savjetovala je gospođa Oliver. Ne razumete? Zabrinut sam za tu devojku. Došla je kod mene po pomoć, a onda je zaključila da sam prestar. Prestar da bih joj bio od koristi. Naravno da je pogrešila, tu nema šta da se priča, a onda je samo otrčala. Ali kažem vam da je toj devojci potrebna pomoć. Bio ovo kratak odlomak iz romana Treća devojka Agate Christie. Nadam se da ste i danas imali prilike da izdvojite bar 3 minuta za književnost, a ukoliko imate sreće da ćete moći i nešto više vremena da posvetite pisanoj reči. Sve najbolje.